Zdravo svima, dragi moji. U ovom videu pokazat ću vam recept za brze pogačice sa čvarcima. Brze su jer nema premazivanja, a svi znamo koliko vremena iziskuje takva priprema peciva. Ovde se svi sastojci umese zajedno sa čvarcima i za kraće vreme dobijem predivne male, jako ukusne pogačice. Pa da krenemo sa pripremom. Sastojci koji su potrebni su sledeći. 500 g mekog brašna, 250 g mlevenih čvaraka, pola kockice kvasca, jedna kašičica šećera, jedna kašičica soli, 100 g masti, 250 ml mleka i jedno jaje za premazivanje. Prvo ću smlačiti celu količinu mleka, sklonit ću sa ringle i dodaću šećer i kvasac i sačekat ću par minuta da se kvasac aktivira. Sipat ću mast u vanglu, dodat ću so, malo brašna i izmešat ću. Dodajem aktivirani kvasac. Postepeno ću dodavati brašno. Dodat ću čvarke i umesit ću testo. Ovo testo nije tako glatko kao za kiflice ili druga peciva. Zbog čvaraka malo je grublje. Vide se i malo zrnca od čvaraka. Gotovo testo ću staviti u vanglu da odstoji 30 minuta. Vanglu ću poklopiti. Posle 30 minuta oklagijom ću rastanjiti testo na debljinu prsta. Ne bi trebalo da bude tanje. Testo je jako lepo, taman kako treba. Pripremila sam i dva pleha preko kojih sam stavila pek papir. Lepo se razvija. Testo je masno i ne lepi se ni za oklagiju, a i za radnu površinu. Modlicom sam vadila pogačice i ređala na pek papir. I ovako izgledaju. Inače, od ovog testa
nema otpadaka, ja to tako malo poguram i napravim sljedeću pogačicu. I bude super. Od ove količine testa meni je ispalo 49 pogačica. Evo ovako to izgleda. Jedno jaje sam razmutila sa jednom kašikom ulja i premazat ću sve pogačice. Lepo sa svih strana. Malo sam ih izbockala viljuškom, ali i ne mora. Posolit ću. Pobiberiti. Posuću kimom. Kim se savršeno slaže uz pogačice sa čvarcima. Kada premažem pogačice, tek tada ću uključiti rernu da se greje na 200 stepeni. Dok se rerna greje, pogačice odmaraju. Evo, ovako izgledaju pre pečenja. Pogačice ću peći 10 do 12 minuta, ne smiju mnogo da porumene. I premazat ću ih blago sa uljem da malo ova gornja korica bude mekanija i da dobije vlažnost. Jako lepo izgledaju, a miris i ukus je sjajan. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu i druženju sa mnom. Pozdrav!